Ćao svima, mi smo rešili da vam ispričamo nešto o dedama. Zato smo svi zajedno pripremili pesmu Moj deda. Dede imaju najzanimljivije priče, najtopliji zagrljaj i poneki savjet koji ćemo dugo pamtiti. Nekada nas nasmeju, nekada nas razmaze, a nekad samo budu tu da nas saslušaju. Moj deda uvek ima zanimljive priče koje samo na njega liče. Svako veče priču me usreći, njegova priča ima mnogo reči. U njegovim pričama zmajevi nebo mete, a daje svoj deci i prstom prete. Priča o nekoj ovci B i kozi me, ko bi njega ponekada razume. Princeze se na prinčeve smeše, dok sirena sa jednorogom pleše. Kejaljice se bliže za euke, a kejaljevi teče ispod duge. Kada deda da me uspava reši, on me gleda kako se u snu smešim. Kada me uspava, on me poljubi, pode da spava da ne dangubi. Ujutru da se doručku čekaju baka i deka, na stolu mirise solje toplog mleka. Dan kreće sa dekom u šao i tada sve brige nestaju. Divni deda pripoved. Da!